Reč ima narodni poslanik Vladimir Pavićević, pa onda Vladimir Orlić. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedavajući gospodine Arsenoviću, gospođo Mihajlović, poštovani gosti, mislim da je veoma važno da se zadržimo i na ovom našem amandmanu, jer smatram da naše obrazloženje, ovo što je rekao gospodin Živković, kao i naša rasprava jutros na odboru za prostorno planiranje, jeste bila usmerena ka tome da je moguće da se prihvati ovaj amandman. Mi smo smatrali da bi se neusvajanjem ovog amandmana kvarilo nešto što želi da se popravi, dodatno komplikovalo, verovatno zbog nekih razloga koji se ne tiču onoga što je materija. I onda je naš predlog bio, dajte da se ne kvari ono što želi da se popravlja zbog nekih uticaja sa strane, koji se ne tiču onoga što je materija ovoga zakona. Mi smo smatrali da bi, ukoliko ostane ovako kao što piše, to bi bilo kao kada bismo u zakon o bezbednosti saobraćaja, na primjer, stavili detaljnu specifikaciju svakog vozila koje može da učestvuje u saobraćaju, gospođo Mihajlović. Mi smatramo da to nije dobar pristup, da treba da se menja i da razmislite možda još jednom da se prihvati ovaj kao sedmi naš prihvaćen amandman na ovaj predlog zakona. Poštovana gospodo, hvala.